nikad me to nije vozilo. Mislim, okej, devojke kao devojke, ne pričamo o ovim kurvama. Ja sme da se... Sme slobodno, okay. Znači izrazi se pravim jezikom. Da, o devojkama ja repujem, to je cool, ljubav. Ali ovo, to ovo me nikad nije vozilo, što je droga, alkohol i kurva, wow. To svi rade, mislim, nije to kao nešto kao nedostatnično.